i Kosovo će uvek biti deo Srbije. Mi smo možda mala država, ali za razliku vas, mi imamo integritet i nikada se nećemo pokoriti i predati. Srbija će smatrati da razmislit će da li će biti članica organizacije koja flagrantno krši međunarodno pravo. Svi mi vrlo dobro znamo da ceo svet oduvek mrzi Srbiju. Ljubomoran je na naše uspehe, na naša nova radna mesta, na naše bolnice, na naša rudna bogatstva, na naš evropski put. Šta je evropski put? Na naš evropski autoput. I zbog toga se svet danas bavi samo jednom stvari. Ne trebaju nam autoputu, imamo leteće taksije još malo. Svet gamad. I evo šta su ove nedelje smislili za nas, to jest protiv nas. Parlamentarna skupština Saveta Evrope usvojila je nacrt izveštaja u kojem se preporučuje da se Prištini odobri da postane član Saveta Evrope. U izveštaju Bakojanijeve preporučuje se prijem takozvanog Kosova u Savet Evrope, iako je Priština ispunila samo jedan od tri uslova za raspravu. Činjenica da Priština 11 godina ne ispunjava obavezu osnivanja zajednice srpskih opština nije bila dovoljan razlog za preispitivanje legitimnosti izveštaja. Za usvajanje izveštaja glasao je 131 poslanik, 29 je bilo protiv, dok je 11 poslanika bilo uzdržano. Naredni korak je sastanak ministara Saveta Evrope u maju, kada bi odluka o prijemu takozvanog Kosova u tu organizaciju mogla da bude definitivno doneta. 131 za, 29 protiv, a to znači da više ne vodimo 5-0. Znali se šta? Šta kaže Đurić? Sad je 5-1. Ali nije još sve gotovo. Naredno glasanje je u maju i uz dobru organizaciju. Ljudi, ima dovoljno vremena da se ekipa iz Male Krsne prijavi na adresu Saveta Evrope, a i da do Strasbura stigne par autobusa iz Bosne. Šta fali? Nađemo neku arenu u Strasburu, vidimo neku adresu, tamo, ne znam, ulica Žerara Depardija broj 0, pa da povećamo malo naše šanse. A kako bi se suprotstavila ulasku Kosova u Savet Evrope, po nalogu predsednika Srbije formirana je posebna radna grupa. U njoj su ministri Ivica Dačić i Tomislav Momirović i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. Nije međutim poznato šta je do sada uradila ta radna grupa. Stvarno? Pa ovo mi je sad omiljena grupa. Ej, mislim, posle kad je osnovana? Mislim, ova radna grupa. Toma Mona, Petar Petković i Dačić. To nešto skoro. Boga mi, ja da sam Savet Evrope i da ih vidim ovako na okupu, bio bi u fazonu. Izvolte, vraćamo Kosovo i strašite. Ako nešto nije bilo u redu. Evo i Republika Srpska, i koje god još ima srpske zemlje, javite samo kad ujedinjujete srpski svet, pa da dođemo na žurku. Ljudi, koji je bio kriterijum za sastav grupe? Petković je valjda tu, jer svima zvuči poznato. Zove se kolik sa uplatnice. Petar Petković. Okay. Dačić, jer ne zna nijedan strani jezik, ali zna da peva i zabavlja savet. A Toma Mona, Toma, pa ubacili su i njega, jer ovo je bio penal, jemo, nemoj da ga prodate za tu radnu grupu, jemi ga. Dobro, ljudi, da se ne zezamo. Nadam se da je tamo otišao neko stvarno ozbiljan, da se bori bre za našu stvar. I Kosovo će uvek biti deo Srbije. Mi smo možda mala država, ali za razliku vas, mi imamo integritet i nikada se nećemo pokoriti i predati. Srbija će smatrati da razmislit će da li će biti članica organizacije koja flagrantno krši međunarodno pravo. Dear colleagues, drage kolege, that under the rules of procedure, podsećam vas da po poslovniku i kodeksu ponašanja za članove ovog skupa debate se moraju voditi na jedan uredan i pristojan način i da članovi skupštine ne smeju raditi ništa što može da dovede do poremećaja za vreme diskusije. Samo vas podsećam. A evroposlanici nevera. Ju, šta je rekla? Da ste vi živi zdravi, nije ovo ništa. Dobro ste vi prošli. Ova bre bilja pilja, ona je druga liga. Da vi sledeći put kad vam pošaljemo tešku artiljeriju. Pazi, Jovanov, Bakarec, aj, Bornić, Rističević. Takozvana smrata grupa. Znaš ti koja je ekipa, Bure. Pa kad krene Jovanov, shut up, sit down, you monkey. Drink vinjak, you smell. Što više to let papira poneste sa osobom. Da li se Savet Evrope malo štresnuo zbog ove piljine pretnje? Vidjet ćemo da li ćemo i dalje da se družimo sa vama. Ili su to doživjeli kao dobru vest? Really, Miss Pilja? Nećete nam više navraćati? O, ne! Kakva šteta! Yes! Iako Kosovo u Savetu Evrope deluje kao već gotova stvar, ne treba gubiti nadu i zbog toga diplomatska ofanziva kreće sa lokacije iz koje uglavnom i počinju svi napadi ovoga režima. Iz redakcije Informera. Ti, moram da upotrebim taj izraz, kreteni iz Evropske unije, iz Saveta Evrope, ti evroposlanici, ja ću do kraja pojesti ovaj mikrofon. Sve goji idiot su videli da je to demokratski iskorak. Pa nemojte nam ređati o malo inteligencije. Pa nismo baš toliki kreteni. Kažite da hoćete da nas silujete. I silujte. Da, ali... Borit ćemo se. Borit
ćemo se. Ali nemojte da nam dajete objašnjenja ova Grkinja koja je bila izvestilac. Bakojani. Bakojani. Pa ja ne znam kako ta žena može ujutro se pogleda. Ali Grkinja Dora Bakojani, nije li to malo... Pa Dora Bakojani je baš grčko. Onako. Da, da, baš je onako baš je grčko. Ona... Aha, Dora Bakojani. Mm-hmm. A nije Bakojanis. Ko Bakojanis Adeto Kumbov. Ili kako se već zove onaj visoki stručnjak. I ostaće za istoriju reči po kojima ćemo upamtiti Darka Glišića. Silujte, ali borit ćemo se. Ja lično mogu da dodam nešto manje istorijske reči. Nemojte. Ja to ne bih. Može eventualno giros. I unutra kupus, caciki, ali bez silovanja. Ne moram. Darko Glišić najavio je i konkretne mere borbe protiv Grčke, koje će stupiti na snagu već za mesec i po do dva. Zavisi od Language. Što ste planirali godišnji odmor. Ljudi, kliknite na like i podržite ove moje video zapise, mene i moj kanal. Također, kliknite na subscribe i preplatite se totalno besplatno na ovo. To moram da vas pitam, da li su nas Grci ovim potezom izdali ili je ovo zapravo maslo nekom drugom? Ja sad znam da ta neka njihova netrpeljivost prema nama nije baš od juče i sad verujem da je ono zviždanje našim reprezentativcima u raznim sportovima kad smo igrali u Grčkoj nije samo posljedica toga što svako navija za svoju državu ili posljedica neke sportske tenzije. Nego čega zbog politike. Aha, tu smo, još od 95. Grci nama spremaju ovo. Vi stvarate, vi konstantno stvarate mržnju i razdel između svega i svačega. To više nije samo između našeg naroda, nego između svih naroda. Sada smo, jesmo sad loši sa Grcima. Znači, ne pričamo ni sa kim, ni sa kim ne znamo da se ponašamo. Kako vas ko žacne, tako nismo više dobri sa njima. Svaka čast. Smo vam pevali, Atina je mali grad, mali grad, mali grad. Hede, bre, ja još budala. Znači, grize me savest onomad na Tasosu kad smo bili. Naša braća, Grci, a ja im bacam WC papir. Kaka braća, kje su samo mržnje je potrebne. I tampone. Što više mržnje. I pelenu onu. Andre bio beba, deću s njom. I bade mantilistov kad je nestalo toalet papira. A potero me giras. Caciki provrišto i... Oni će svakako biti prijatelji po znacima navoda. Ako me pitate da li bih otišao sad u Grčku na more, živ. Živ ne bi otišao da mi plate, nikad više ne bi kročio. Daleko im lepa kuće i njihovo more, da je jedino na svetu ne bi mi više otišao u životu. A jao, Grčko primorje ostaje bez Darka Glišića. Plaču Grkinje, a Grci u fazonu ne! Što na grčkom inače znači da! Ali ljudi, da. A naprednjaci polako ostaju bez svih morskih destinacija. Vučević, Đuka i ta ekipica bojkotuju Hrvatsku odavno. Glišić neće u Grčku, što je, da se razumemo, odlično za same destinacije. Kristalna boja mora, ljubazni domaćini, pristupačne cene i ono najvažnije, prelepe plaže sa nula naprednjaka. Osim bojkotovanja nice. Zakintosa, Pevkohorija i onog tamo Santorinija, ovo je pravi godišnji odmor. Predlažem i dodatne sankcije Grčkoj. Znači ovako, loše recenzije pičmanova, povlačenje palme iz paralije i ukidanje sat patrole do Halkidikija. Ajde bre! Ali kako je uopšte došlo do ovoga? Zar je moguće da je nešto moglo da naruši bratske odnose nas i Grka? Ja mislim da tu sigurno nisu čista posla. I Savet Evrope je ta ideološka organizacija koja je nastala na ideji da niko ne sme više da ugrožava ljudska prava. Oni su postavili zastavu. To onaj grb sa 12 zvezdica koji se ne menjaju. Oni, sećam se one godine kad su primljeni Finska, Švedska i ne znam ko još, onda je bilo 15 zemalja, pa su onda razgovarali da li mogu tih 12 zvezdica da promene u 15. Danas bi bilo 46 zvezdica. Oni rekli ne, 12 je mera, to je idealan broj. To je inače broj koji se u Vatikanu zove stelarijom. Tačno sam znao da će biti oznake Bogorodice. Bogorodica se u rimokatoličkoj tradiciji, ona se oslikava tako što ima oko sebe onu auru sa 12 zvezdica. U Apokalipsi, Otkrivenju Jovanovom, se pojavlja ona plamena žena na kraju u Apokalipsi, Otkrivenju, koja isto ima tih 12 zvezda oko sebe. Znači, ta čudna politička ezoterija koja je neutkana negde u same temelje organizacije poput Saveta Evrope nema nikakve veze sa ljudskim pravima. Sad znam kako je bilo evroparlamentarcima posle govora Bilje Pilje. Ljudi, šta je ovo? Šta smo ovo čuli i je li ovo skrivena kamera ili? Numerologija zaista jeste uplela prste u ovu odluku Saveta Evrope, ali nije toliko... Skonta da mi više ne znamo da se ponašamo ni jedni prema drugima, a ni ovako internacionalno. Ovo je naše novo ponašanje koje niko apsolutno ne prihvata, zato nas svi gledaju ovako jadno u svetu. Nažalost, to smo zaslužili sa svojim ponašanjem. Pogledajte samo mediji naše što radi. Šta drugo reći? Koliko bitan broj 12? Koliko recimo broj 4? Da budemo još precizniji, član 4 Ohridskog sporazuma koji je prihvatio, nikada nećete pogoditi ko. Nije Bogorodica. Evo da vam malo pomognemo, u pitanju je još jedan broj. Broj 1. Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak izjavio je da dogovor predsednika Srbije i premijera Kosova predstavlja prekretnicu u procesu normalizacije odnosa. Obe strane sada treba da primene sve članove iz dogovora o putu ka normalizaciji
liberalizaciji, rekao je Lajčak u intervju za Radio Slobodne Evrope i za Euronews Srbija. To uključuje i član 4, u kojem se kaže da se Srbija neće protiviti članstvu Kosova ni u jednoj međunarodnoj organizaciji. Pa dobro, pa to je dogovor od pre godinu dana. Ko se to... Znači, no, ovde nama oni ne govore istinu ili govore nam nepotpunu istinu ili nam govore laži i onda mi padamo ovako u bes i gnev i mržnju prema Grcima, prema ne znam kome, samo zato što mi u stvari ne znamo istinu. Mi u stvari ne znamo istinu, znači mi smo to potpisali i tu treba da prihvatimo što smo potpisali. Eto ti, to je razlog. Jednostavno, samo smo neinformisani i to je to. To je naše prokletstvo. Toga seća. To je onaj sporazum, ako sećate, koji Vučić nije potpisao zbog bola u desnoj ruci, već se samo dogovarao. Jer naš predsjednik je poznat kao neko koji je uvek spreman za dogovor, kao neko ko hoće da se sporazume, ali da mu ne uđe Kosovo u međunarodne organizacije, naravno. Ako ništa drugo, sada nam je barem jasno kako je došlo do ove situacije i ko je odgovoran za Kosovo u Savetu Evrope. Znači, u jednom trenutku ga je konačno otvorimo prošla bol u ruci i da krivca nazovemo pravim imenom Grci. Ljudi, to bi bilo to što se tiče reagovanja na ovaj video zapis. Ukoliko želite da pogledate celu reakciju, prvi link koji vam je u opisu, kliknite na njega, on će vas odvesti direktno na moj novi kanal gde možete da pogledate celu reakciju. A ukoliko ste član ovog mog YouTube kanala, onda ne morate da mrdate nigde, sve vam se ovde nalazi. Pored ostalih pogodnosti koje članstvo nudi, možete da gledate i video zapise koji nisu namenjeni za širu javnost, nego samo za vas, moje specijalne članove i ultimate članove. Također, u opisu vam se nalazi link za moj novi kanal što se tiče video igrica, a tako je, video igrice su premeštene na novi kanal i ukoliko me pratite zbog toga ili jednostavno volite video igrice i to one malo strašnije, malo ozbiljnije, ne one klasične gluposti koje svi igraju, glavnom, onda nađite me u opisu DarkDJP Gaming, pridružite se tom kanalu, podržite me i tamo i znajte da sam neizmjerno zahvalan za svaku vašu podršku. Kad smo već kod podrške, ukoliko niste kliknuli like, kliknite na like, pogledajte da li ste pretplaćeni totalno besplatno na moj kanal. Ako niste, kliknite subscribe, ostavite mišljenje dole u komentarima, baš me zanima šta vi mislite o svemu ovome što smo gledali sada. Podelite ovaj video nekim ljudima koje vole da gledaju ovakve stvari ili jednostavno okačite na zidove vaših socijalnih mreža koje već koristite. Veliku zahvalnost šaljem svim mojim ljudima koji me podržavaju na svim tim socijalnim mrežama i platformama koje već imam. Mi se vidimo u idućoj reakciji, dotle čuvajte mi se i sve najbolje vam želim. Ćao!